Da, Badnji dan je dan pred Božić, pred Roždestvo Hristovo i to je, kao što ste rekli, najava Božića. Božić je, kao što svi znamo, najradosniji praznik i to je posle i uz Vaskrs najveći dan za celo čovečanstvo, jer na Božić Bog se javi u telu i to je spas za svo čovečanstvo i za celokupnu tvar. Gospod se javio u telu, rodio se od Presvete Bogorodice i time je zapravo obnovio svu tvorevinu i nakon Vaskrsa sve nas ljude oslobodio od smrti. Badnji dan, kao što je poznato, je doček Božića i tada se kod nas Srba, a i kod ostalih pravoslavnih naroda, pali badnjak. To je nekako najkarakterističnije. A sam badnjak, odnosno drvo hrastovo, predstavlja simboliše Gospoda. Kao što Gospod je došao među nas ljude i rodio se u Vitlejemu, tako i badnjak, kada unosimo naše domove, simboliše dolazak Hrista. Isto tako kada zapalimo badnjak koji svojim plamenom i svetlošću obasjava naše domove i sve nas, tako i Hristos svojim ovoploćenjem, rođenjem obasjao i osvetlio sav rod ljudski. A badnjak se pali u večernjim časovima, konkretno ovde u našoj crkvi će biti paljenje badnjaka u 16 časova, u 4 sata popodne. Posle toga će biti služba u 5 sati, a posle toga je lomljenje česnice. To je srpski običaj kada se lomi hleb, takozvana česnica, u kome se nalazi zlatnik ili srebrnjak. Da, ovde će biti, u 4 sata je kod nas ovde, za Pazarsku crkvu mislim da je u 3 sata i pozvao bih sve ljude Pirota da u crkvi pale badnjak. Lepo je to što se okupljaju na drugim mestima, ali je ipak mesto paljenja badnjaka pre svega crkva. I trebalo bi svi da se okupimo u Tijabarskoj i Pazarskoj crkvi i da zajedno proslavimo Badnje veče. Danas je liturgija, nedelja je danas i Badnji dan je započeo sa svetom liturgijom, a kao što je uvek nedeljom, a kao što rekao, posle toga u 4 sata bit će paljenje badnjaka. Pa da, pričestili su se oni koji su se spremili za pričešće ispovešću i hrišćanskim životom. Naročito se ljudi pričešćuju u toku posta, prosto tako je navika i običaj, i tako isto i danas, znači, bilo dosta pričasnika.